Dakle, već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda, hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica bakina. O, već je spremno. Da, tačno, bako, upravo si. Poređat ću krofne u obliku smajlića. A sada treba dodati šarene konfete. Jo, samo što ne mogu da otvorim teglu. Šta je to? Hajde, otvaraj se. Jo. Pogledaj šta si uradila. Joj, izvinite, nisam htjela stvarno. O ne, sve sam prosula. I šta se da radim? O, čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne, odlično. O, i moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. O, to je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. O, da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom. O, smislila sam prank za baku. Bako? A šta je, draga? A, Bože! Zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow! Jo! O, Bože, je li to mozak i krv? O, kako strašno! Ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool! A veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super! Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, bako? O, tužno. Oho, a nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo. Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. A naravno, super, sestro. Okej. Odakle početi? Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam. A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To je to, može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomogne, Menit. Probaj sad. Baš ti hvala, bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama. Ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. O, ne mogu da odolim. Moram probati. O, da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše. A zatim dodajem Sprite.
Jo, opet ne mogu da otvorim. Šta je to? O, tačno. Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde. O, ne. Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično. Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. O, da. To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i to je to. O, ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, karastavac, a malo šargarepe i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. O, kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite. To je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. O, kako ukusan šlag. Kome golica? Prestani. Umreću. Šlag je kod mene. Dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. O, joj, kako čudan osjećaj. Šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? Ne sviđa mi se. Bje. Wow, a ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. O, da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala, hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. Daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas. Enid, baci to. Fuj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne, ja imam bolju ideju. Napravit ću... Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namerno, samo mi je brašno upalo u nos. Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaje. Super, ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo. Dodajem različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete. O, da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. Jao, ne vidim ništa. Gdje je kečap? O, evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. O, hvala, draga. Pomogla si baki. Jao, samo ne to. Bako, uzmi salvetu. Hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Odlično je spalo, bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete.
I sad su špagete crne. Da, to sam i htjela. A sad ću dodati malo kečapa. I ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijetno. Wow, jau, jesu to oči? Plašim se. A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. Fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. O, duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super. O, to je lako. Baka je u pravu. To je prelako. Ja krećem. Treba mi salata. Odcepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je seći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. O, a za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendaću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. O, znam. Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. O, Bože! Wednesday, pazi, molim te! Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči, kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Povrće, ne sviđa mi se. O, a ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati. Wow, baš ukusno, sviđa mi se. Stavljam 1.000.000 lajkova. Super. Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, dakle najlepšu salatu je spremila baka. O, konačno sam pobedila. To. Ćao, Besu. Ćao, Tugo. Hajde da otvorimo i vidimo šta nas čeka. To su buba švabe. Ćao, lepotice. Dobro, sad ćemo da vidimo ko će da ih jede. Ne. O, ja ću ostati gladna. O, ne. Hajde ponovo da izvučemo kartice. Neću da ližem ove buba švabe. Ma dajte, to je lako. Dođi ovamo. Jao. Nećete pobeći od mene. Eto vam. Jao. Kad će se smiriti? Da vidimo. Da. Prebio sam jednu buba švabu. Sad ću joj polizati. Oh my. Dakle, da vidimo.
Kako gadno. Radost, sad ti. Ne plači, Tugo. Sad ćemo izlečiti buba švabu. Gledaj pažljivo. Dakle, doktor je spreman. Počinjemo. I udarac. O ne, izgleda da je ne možemo spasiti. Jao, šta sam uradila? Hajde, dođi sebi, molim te. I još jednom. Hajde. O ne, požar. Ostalo još gore. Ups, ništa nije ostalo od buba švabe. Kako da pojedem to? Dobro, probat ću malo. Uj, kako odvratno. Jadna ja. Idemo dalje. Eci, peci, pec, tici, mali, pec. Wow, kako lepa torta. Uzmite kartice. Hvala. Dakle, ja ću jesti tortu, to. Ja opet nemam sreće. Odlično. Tortu sigurno neće odbiti. Ja ću je prvi liznuti. Jedva čekam. O da, to je prelepo. Izgleda da je se bes malo zaneo. Sad ću mu pomoći. Njam, njam, njam. Hej, Radost, vrati mi tortu, odmah. Ne možem, već si liznao tortu, sad je mu red. Onda je niko neće dobiti, jel ti jasno? Bes, šta radiš? Prestani, plašiš nas. Izvinjavam se, nisam mogao da odolim. Jao, kako tužno. Jadna torta. Smiri se, Tugo. Eto, sad možeš jesti. Dobro, probat ću malo. Šteta što torta ne izgleda privlačno. Ali... i dalje ukusna. Tugo, ne plači, posluži se. Hvala puno. A ti ne možeš? O da, torta je divna. Mogu li ja da vidim? Wow, dobili smo marshmallow. A daj kartice, Tugo. Otvaramo. Ja, opet ništa. Hoćete da pojede marshmallow? Vrlo rado. A ja ću ga polizati. Baci kocku. Znate šta? Ja imam štapić. Sa njim će biti baš zgodno jesti marshmallow. Da, tako je. Samo ga treba malo ispeći. Hajde, besu, iznerviraj se. Hajde. Nećeš? Dobro, onda imam ideju. Vidi, to je tvoja omiljena slika, jel da? A gledaj šta ću sada uraditi. Što radiš? Vidi, sad si još lepši, jel da? Kako si mogla? Kako si me iznervirala? Da, to je druga stvar. Sad ću ispeći svoj marshmallow. Ups, izgleda da sam preterala. Moj marshmallow izgoreo. Uj, sad više nije lep. Smiri se, to je bila šala. Smiri se, molim te. Jo, sve je spalio. Ne, nisam. Samo sam ispekao sve komade odjednom. Unutra su baš ukusne. Vidi, samo ne treba jesti crnu koru. Neću ti dati.
Da vidimo. O, ja obožavam ljutu papriku. Uzmite kartice. Šta? Ne. Ne podnosim ljuto. Prokletstvo. Nemam sreće. Dobro. Ja već znam šta će biti. Ova paprika je mnogo ljuta. Gotovo. Uspela sam. To nije bilo teško. To se ne računa. Moraš polizati papriku iznutra. Hajde, tako će biti lepše. O ne, samo ne to. Ajoj, kako peče? Dajte mi vode brže. Hvala. Ali čaša je prazna. Što? Nisam mogla da pomognem. Ja sam beskorisna. O, Tugo, baš si mi pomogla. Hvala. Tvoje suze su najlepše, ali nisu ukusne. Hvala. O ne, verovatno ću umreti. Paprika je jako ljuta. Poželite mi sreću. Plašim se. Mamice. Kako ljuto. Jadna. Sad ćemo ti pomoći, ne brini. Hajmo kod frižidera. Srećno. Hajde još malo. Eto, to je hladno. Biće ti bolje. Kako dobro. Tako je zaista mnogo bolje. Hvala, radost. Let's go! Wow, kako veliki sladoled. Hej, drugari, a šta je sa karticama? Let's go! Tugo? Okay. Bez? A sada da vidimo. Da, blago meni. I meni. Samo radost nije imalo sreće. Nema veze. Svakako sam srećna zbog vas. Okay. Hajde, probaj. Izgleda super. Daj mi da probam. Ne može, to je moj sladoled. O, baš je lep. O da, oduševljen sam. Čekaj, a šta bi sa mnom? Skoro si sve pojeo. A ja? Ne brini, Tugo. Sad ću rešiti taj problem. Hej, druže, budi dobar, daj sladoled. Jel čuješ kome kažem? Ne može, nisam završio. Dovoljno ti je bilo, Tugo, pomozi mi. Hvala, radost. To je mnogo slatko i lepo. Baš ukusno. I hladno. Smrzla sam se. O ne! Šta da radimo? Treba hitno ugrejati Tugu. Odlično, kapa. To treba pomoći. Tugo, kako si? O ne, to ne pomaže. Treba smisliti još nešto. Znam. Hajde, moraš pomoći Besu. Hajde, treba nam tvoja vatra. Jel to sve šta možeš? Da, sad je super. Bravo. Tugo, postaće ti bolje? Kako prija. Hvala, prijatelji. To je baš lepo od vas. Baš nam je drago što si se vratila. Mogu li ja otvoriti? Neverovatno. Jeste nekad probali tako veliku lizalicu? Moći ću da je probam. A ja ću da je zagrizem. Imat ću sreće drugi put, nema veze. Prijatno vam, prijatelji. Kako je teška. Thank you. I lepa. Baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Jao, kad će već završiti? Hoću i ja lizalicu. Hoćeš da igramo Uno? Šta? Izgubio sam, kako to? A sada, hajde da pevamo. Prestani. Sad ću te pobediti. Ne može. Umorila sam se da ližem. Hajde već. Uzmi je, ne mogu više.
Konačno! Jedva čekam da probam. Moj zubi. Kako je tvrda ova lizalica. Sad ću je razbiti. Tako je. Eto ti još. Oh my god. Ne boj se, Tugo, sve u redu? Da, tako je. Baš je slatka. Ma dajte, poslužite se. Very Hvala, to je baš lepo od tebe.